čestitam ekipi Radničkog na teritorijalnoj igri i na zasluženoj pobedi. Mi smo došli s mišlji da se stanemo u srednjem bloku, da odradimo defanzivno kako treba utakmicu i da iz toga čekamo neku svoju šansu. Uspeli smo u tome i uspeli da prvi damo go, imali još jednu-dve polušanse, nismo uspeli da iskoristimo i jako je teško održati visok nivo defanzive svih 90 minuta i bilo je neminovno da ako ne ugrozimo protivnika da moramo da primimo go. To se nažalost desilo i izgubili smo utakmicu. Moja neka ocena da je ovo jedna od boljih utakmica vašeg tima. Boljih u smislu takmičarski rezultat u energiji, ali nisam iskreno zadovoljan zbog što se ofanzivnog dela tiče. Bili smo u dosta podređenom položaju na utakmici, tako da nismo uspeli opet da dođemo do neke naše igre i da iz toga uspemo da ugrozimo protivnika. Dobro, ali bili ste blizu osvajanja boda? Pa naravno, nažalost, uvek već u dugi niz utakmica nam se dešava da nam sve ono za malo fali, ali to malo na kraju ispadne mnogo. Lako je taj drugi gol nekako primjer, lopta je prošetala. Pa nije, tu je došlo do niza kolektivnih grešaka u odbrani, vidit ćemo na analizi. Prosto te greške ne smiju da nam se dešavaju i da... Jako mi je krivo što smo u finišu prvog poluvremena onako uspeli da dozvolimo Kragujevcu da se vrati u utakmicu. Mislim da smo uspeli da se odbranimo u prvom poluvremenu, mislim da bi utakmica bila drugačije u drugom. Ja vam čestitam na načinu na koji ste radili ove dve utakmice. Hvala.